Dragi gosti, dobar dan. Dobar dan. I dobro dan došli. Evo, našli. Hvala. Ovo je naša tradicionalna izložba. Svake godine u decembru priređuje Udruženje za lekovito bilje ljubitelja prirode i fitoterapeuta iz Zaječara. Priređuje svoju izložbu lekovitog bilja. Vidjet ćete tu naše aktivnosti. I evo imamo mi te čajeve tu ispred mene, to su monokomponentni čajevi, mi se ne bavimo mešavinama, samo imamo mono. Ovo su sve naši članovi brali i sušili, pripremili smo kad smo išli na naše ekološke ekskurzije koje obavljamo u toku leta. Gdje idemo na teren, otprilike to je Timočka krajina, jednodnevne su, beremo lekovito bilje za svoju kućnu apoteku, normalno i za melisu, i tamo na teren pokazujemo članovima, pogotovo novim članovima koji da upoznaju lekovito bilje. Da vam kažem, lekovito bilje se dosta uništava. Naš osnovni cilj je da sačuvamo samo niklo lekovito bilje. Zato što je to jedan vrlo važan ekonomski resurs za državu i sve. Donet je i zakon gdje su tačno naglašene koje biljke mogu da se, koje ne smiju da se beru, koje mogu da se beru u ograničenim količinama. Koliko se to poštuje, ne znam. Dosta se eksploatiše ovako, kako da kažem, naša sirovina je poznata, izvozi se i onda mi uvozimo gotove proizvode po ko zna kojoj ceni. Naše lekovito bilje iz istočne Srbije je jako čuveno, dobro, i još Jovan Tucakov, akademik, je rekao da je jedno od najkvalitetnijih u svoje vreme rekao da je to jedno od najkvalitetnijih lekovitih biljaka, jer sadrži dosta lekovitih supstanci. Rad naše melise se sastoji u tome što imamo svakog mjeseca sastanak, i to je prvi utorak u mjesecu. Imamo u toku leta ove naše ekološke ekskurzije i imamo školu lekovitog bilja koju obavezno održavamo svakog leta u julu mesecu, negdje na terenu. Mi postojimo više od 20 godina, ali zvanično 19. Tako smo se registrovali, kad smo registrovali. Inače, jedno, dve, tri godine smo se onako okupljali i eto, išli na teren, upoznali, onda smo došli do zaključka zašto se negdje smo registrovali i da postojimo kao jedno udruženje. Članarina je 300 dinara na godišnjem nivou, što morate da priznate da je jako mala, a može mnogo da se nauči ko dođe kod nas. I broj naših članova se kreće između 60 i 80, otprilike. Kako koja godina, nekad više, nekad manje. Sarađujemo i sa udruženjima sa sličnim nama, kao što je Nana Bor. Učestvujemo i na izložbama u Knjaževcu, Balta Berilovac, Molitva pod Midžorom, dok da se setim. I tako, gde nas pozovu, uglavnom, ove godine smo bili na Šipurijadi u Novom Koritu. Uglavnom, gde nas pozovu, Tikvijada, da, u Nikoličevu, hvala vam što me podsjećate. I gde nas pozovu, uglavnom, idemo i učestvujemo i sarađujemo i sa sličnim udruženjima. To sam rekla, naš osnovni cilj je to zaštita tog samonikla. Koliko smo uspjeli u tome, mislim da jesmo, dosta za nas se zna. I evo tako, ako zaproglasim sad izložbu i otvorenom. Da, evo da kažem, finansiramo se iz sopstvenih sredstava, odnosno od članarine i nešto ako nam ostane od puta. I evo ovako nešto ako prodamo, od toga nemamo neku posebnu pomoć, za sada nemamo sa strane. Danas imamo ovdje i naši članovi su skuvali čajeve, pa možete poslije da se poslužite sa našim čajevima i da proglasimo ovu izložbu otvorenu. Pozdravim. Pustila sam da pozdravim naše goste.
Canu iz Bora, iz Knjaževca, ja, kako veš? Bojan. I Bojan. I Bojana iz Nikolića. Iz Nikolića. I Tijanu, predstavnik Medara. Evo, dajem reči Slavko nešto da kaže. Pa ja sam teo samo kratku dopunu da kažem da naše druženje postoji 19 godina. Tačnije, sada 17. decembra je dan Melise. Do godine slavimo jubilej 20 godina. Zamislite za tih 19 godina koliko sastanaka upravnog odbora, redovnih sastanaka, koliko skupština, izbornih skupština, ekskurzija, zatim škole lekovitih bilja, predavanja po mesnim zajednicama, po školama, u svim školama u Timočkoj krajini su bila predavanja o lekovitim biljkama, kako se beru, kako se paze, faktički edukacija stanovništva o lekovitom bilju. Zatim, u okolini Paraćina, Niša, u svim tim školama u Popovcu, isto u tri škole, su održana predavanja. Preko 120 ekoloških ekskurzija za ovih 19 godina. Sad, koliko to meseci, puta jedan put sastanak, koliko sastanaka? To ispada dosta. Eto, to sam teo samo da dopunim, da za nas znaju i u Novom Sadu, i u Beogradu, i u Nišu, i još dalje. Faktički, cela Srbija je čula i zna za naše udruženje, udruženje lekovitog bilja i fitoterapeuta Melisa Zaječar. Gledaj ovamo. Gledaj sad ovamo. E, tako. Pa ne možeš moriš jedno. Ajde i mene slično. Ajde. Ajde, ajde, ti uđi u ekran. Jeli, ako deseš kljoca da bude slika, gore na vodu, ne može. Ajde, ovi pozadi da ga uvati. Sa me, Žiko, slikaš od kad nisam bio kamerman. Pa čekaj, da je po nas uhvatili. Da uđeš i ti, Žiko, u kadar. E pa Ivo, imaš čas da te zumbiram. Da te zumbiram. Do lepe žene da sediš. Da, da, imam čas. Da vas izoštri malo. Ne, ne, ona automatski izoštri. Sad ću odavde. Pa ću tebe jedan put prvo, pa tak nju, pa tak Slavčeta, pa tak odavde, da ve iz ovu, da uvatim i ovu, taj pano, da ne puknu. Dobro. Hvala. Ne, to su... Zavisi na šte, možda je to pršeno na zajku. Da, veliki post je, dobro da, dobro da. Čevo malo. Mi smo ranije. Ovo je možda. Mislim da je sad. Ovo je meni, je to je ono. Aha. To je ono prvo. Prvo. Moram da kažem Urošu da mi uzmemo to da, da skupimo. To možemo, ali nismo dobro. Ja imam kući sam. Bojane, izvolite. Hoćeš čaj? E, daj još jedan čaj. To mora da se prilagodi. Aha, kažite koji čaj hoćete? Čaj čekaj. Nanu ću dobro. Imate nana, šipak, da je znam. A ovo poslužite se. Ovo i vanjsko cveće je dobro. To je dobro za... Da, trava i dobro.
Ja sam to brala. Dok sam naučila šta je vanjsko cveće. Vanjsko cveće u našem kraju nije ono koje je u stvari pravo i vanjsko cveće. Oni su brali kao ivančicu, kao, dođe kao bela rada, ali je žute boje. I oni su to zvali ivančica. Međutim, nije. Dok sam ja posle shvatila šta je, koje je pravo ivansko cveće i sad ga berem i naučim. Džuno, ti si malo zakasnio, šta je to s tobom? Jesam, imao sam obaveze i veoma mi je žao što nisam bio na otvaranju naše Melise, međutim evo ipak sam došao i vidim da je toliko lepo izloženo, ljudi degustiraju, veoma su zadovoljni sa čajevima, tako je, i ukusna hrana i to čisto prirodna hrana, zdrava hrana, i idem ja da probam malo da uživam. Ako, izvolite samo. Hvala. Nisam te pitala, ako me neko pita.